čujem da su televizije dostavile svoje ponude, koje se kreću otprilike oko 1500 evra za sat prenosa, direktnog prenosa. Po satu, znači ne po danu, nego po satu, što znači da bi očekivani dvodnevni prenos sednice ove sada, građane Niša košta oko između 20 i 25 hiljada evra, ili da pričamo u našoj, između 2,5 i 3 miliona dinara. Na stranu to koliko bi koštalo, ono kako ja funkcionišem je pitanje legaliteta, sprovođenja zakonske procedure za dodelu jednog takvog posla televiziji A ili televiziji B, a bez pravnog osnova. Ja sam angažao i načelnika Uprave za kulturu da vidi mogući model. Novac ćemo prebaciti ili obezbediti amandmanom na rebalans. Već će dati amandman, nije problem. Bez obzira što će to koštati, kažem, jedna jedina sednica građana Niša između 2,5 i 3 miliona dinara. Ali ne može niko da očekuje od mene da ne ispoštujem zakonsku proceduru.